Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. A nije Aleksandra tu, je li problem neki? Ne smeta. Ne smeta, dobro. Evo, ja ću da se trudim da budem dobar sagovornik. Čuli ste moju najavu. Često puta mi glorifikujemo te situacije kad nam dođe neko iz inostranstva, pa onda kažemo, a specijalista za to i to i to, a nekada malo znamo ko je tu sve oko nas, a u stvari radi vanredne stvari i nekako radi na boljitku i poboljšanju naših života i to u mnogome, ako smo nekako rođeni sa nekim nedostatkom, ako nam je nekako usred neke nesreće se desi da imamo neke posle anomalije ili ako smo suočeni sa time da želimo, imamo neki mentalni sklop koji traži nešto bolje. Koji traži promjenu. Koji traži promjenu. Rekao sam ti, hirurgija se često ovih dana ili svodi na taj deo ulepšavanje i dođenje života u taj idealni uviđaj u svoj vizualni identitet koji mi želimo. A ona je mnogo više od toga. Plastična hirurgija je jedan širok spektar delatnosti. Ta estetska hirurgija, ta je onako kao najintrigantniji deo plastične hirurgije. Za nju se interesuju zdrave osobe, zdravi ljudi. Da, da, da. Mislim, organski zdravi. Da. Dok je ova rekonstruktivna hirurgija pre svega usmorena na hirurgiju tumora kože i podkožnog tkiva, traumu, opekotine, urođene anomalije. Da. To je taj deo koji, eto kažemo, nije zanimljiv ljudima, nego uglavnom se interesuju za estetiku. Da, a sa druge strane, baš to o tome želimo da pričamo danas na početku, a to su te neke urođene anomalije. Mislim da je i kod roditelja nekako najemotivniji taj proces kada žele da pomognu svoje deci. Pa naravno, šta je najveća trauma za roditelje nego kad se nešto loše desi potomstvo, odnosno deci. Jasno. Nema gore stvari u životu roditelja od te. Mm-hmm. A pogotovo njihova želja da im se pomogne. Mm-hmm. Imamo dobre hirurgije u Srbiji što se tiče rekonstruktivne hirurgije. Ne mora se čekati da neko dođe iz inostranstva ili ići u inostranstvo. Mm-hmm. Imamo dobre ljude ovdje koji to sasvim dobro rade. Mm-hmm. Sad, to naše razmišljanje da je uvijek bolje nešto vani, to je neki kompleks koji nam je nametnut, ne znam, od raspada zajedničke države na ovom, da je ovi koji dolaze, da oni sve bolje urade i bolje će nam nametnuti i urediti živote. To je taj neki kompleks koji je uveden na silu, mogu reći, ali nije to tako baš. Imamo te informacije od vas iz Atlasa, kad je gospodin lekar, vaš kolega Savić bio ovde i kada smo pričali sa pacijentima i kada smo pričali o tome što on radi, to su stvarno neki isceliteljski procesi sa strane jednog stručnog znanja i načina kako se oni tretiraju. To su kompleksne operacije koje rešavaju. Ne samo kompleksne operacije, nego ideje da u stvari nešto što se misli da je nepovratno, u stvari može obnoviti ili uvesti u neke, ne kažem, uvesti pacijentu neke normalne životne tokove koje ranije nije mogao da prati. Da, često puta kada se ustanemo, kažemo, nije nam dobro, nešto se loše osjećam, a nismo skloni da se stavimo u poziciju nekih ljudi koji... To znači da smo živi, da smo stari od 50, čim nas nešto boli. E, zašto sam htio da pričam sam, video sam te fotografije. Jel možemo malo da komentarišemo jednu po jednu i da govorimo o tome šta se može kod vas, a stvarno mislim da to što bi moglo da se učini, što činite za neko dete koje treba da se suoči sa stvarnim svetom i sa svakodnevnom situacijom i da nekako bude jednak među drugima, je velika stvar. Velika stvar, da. Da. Možemo, jel imamo od... Ovo je takozvana polidaktilija ili prekomeran prst. Mm-hmm. Konkretno, lako se rešava, postoje u tih anomalija, te kompleksne forme i jednostavne forme. Se to rekli lako se rešava zato što ste stručni pa, u tome što radite? Lako se rešava zato što je bila jednostavna ta takozvana simplex anomalija, nije ima ovaj prekomerni palac je imao svoju vaskularizaciju koja mogla se jednostavno razdvoji od vaskularizacije ovog palca koji je u suštini funkcionalan. Nije imao nikakve posebne još strukture koje je delio s ovim prstom, tako se lako samo amputira. A imate kompleksne situacije kada oni dele zajedničku kost. I samo se dele se bukvalno od korena prsta pa celom dužinom i dele tu i vaskularizaciju i nervaciju, to je već malo kompleksnije da se... Ali to radite isto? Ali se radi, da. Moram da vas pitam nešto, imate neku informaciju koji procenat i koliko je retko ili koliko je često da se deca rađaju sa ovom anomalijom? Preciznih podataka o tome nema, ali... Mislim, statistika je, nekad su se vodile bolje statistike. Nego danas. Danas je to, brzo se živi, brzo se radi i
nekad je statistika bila centralizovana na jednom mjestu, sad statistiku rade i agencije, i instituti, i zavodi, tako da nekih preciznih statističkih podataka nema. Možda ima u inostranstvu, ali... Da. Ali imate predomišlje da li su roditelji svjesni da se ovo kod nas lako rešava i da se... Da, ja mislim oni da znaju. Pa danas svi traže na internetu savjete i nađu i u privatnim ordinacijama i u državnim bolnicama, se to sasvim... Kao ja što sam pronašao ove fotografije. Da, sasvim uspješno radi. E, ovo je bilo, ovo je bilo nešto što, evo, rekli ste mi da je lako, mada ja... Ja sam svjestan da je to za svakog roditelja jako teška situacija. Nije prijatno. Hvala Bogu da se lako rešava. Ajmo na drugu fotografiju. E, ovo je nešto što... Ovo je recimo primjer jedne, po meni, savršene rekonstrukcije uha. Ovdje je urađena mala takozvana mikrotija. Postoji razvijen slušni kanal, što se vidi na slici levo. To kod nas u bolnici Atlas rade dvojica kolega, doktor Urošević i doktor Vlahović, i oni to stvarno rade na svetskom nivou. Mogu samo nešto da pitam? Ova nepostojeća ušna školjka koju vidim na drugoj fotografiji, da je realna i postoji, kako je napravljena? Od čega? Napravljena je od sopstvenog kiva, od rebarne hrskavice. Kolega uzme rebarnu hrskavicu s jedne ili druge strane i bukvalno je modelira. Ima poseban set instrumentarijuma, kao što ima vajar, tako i on ima poseban set instrumentarijuma. To sam htio da kažem. Ovo mi deluje na proizvod jednog vajara, jednog umetnika koji napravi. Da, on uzme ovaj otisak zdrave, odnosno postojeće usne školjke, i na osnovu nje bukvalno napravi novu ušnu školjku koju implantira pod kožu i kasnije u drugom aktu to odvaja i rešava. Njih dvojica to stvarno rade na svetskom nivou. Bili su na školovanju, obučili su se, imaju dosta iskustva i radili su dosta pacijenata. I oni to stvarno rade na svetskom nivou. Ono što bi dobili možda u nekim svetskim centrima i gdje je cena 20 ili 30 puta veća, odatle da to dobiju za delić te cene. Moram da vam kažem da ja znam čak i neke ljude koji imaju ovaj problem, ali... Dolaze iz okruženja, iz najbližeg okruženja. Jeste sigurni da ljudi i znaju da se to radi kod nas? Pa mi se trudimo da promovišemo sad. Oni koji imaju taj problem sigurno znaju, nađu. Dobro, dobro. Fascinantno. Možemo da idemo na sljedeću fotografiju. Da, ovo je bio momak Darko, simpatičan je pacijent. Imao je urođenu mali rascep tog primarnog i sekundarnog nepca. Mm-hmm. Odnosno, narodski rečeno, i usne i nepca. Mm-hmm. Ovo? To je sve jednostavno u sklopu tog, da kažemo, sindroma. Imao je još nešto udruženo tih anomalija, kao što su anomalije na ušnim školjkama. Ajde, radili smo mu rekonstrukciju tog vrha nosa koji praktično nije ni postojao, rekonstrukciju usne, ubacivanje graftova od ovog sopstvenog kiva. Graft je transplantat. Mm-hmm. Kalem, što bi rekli na srpskom, kalem. I sređivanje ovog zubnog niza. Kako god da vam izgleda da ste ovo lako uradili ili da se do toga, da je to proizvod vašeg znanja, ja mislim da je... To je učestvalo više nas. Znam, ali ovo poboljšanje i kvalitetu... Dobro, jeste, ovako izgleda dramatično, ovako kad se gleda, ali... Da, da. Da vam kažem nešto, uz pomoć vaših saradnika, Darko nam je na vezi, moramo samo da vidimo. Darko? Darko, zdravo, kako si? Kako si? Evo, dobro, vi? Mi smo fantastično i pričamo o lepim stvarima, pričamo o stvarima koje drugima poboljšavaju život. Reci nam, evo, moram da se okrenem prema kameri, pa ću te gledati ovako preko ove kamere. Koliko je tebi sve ovo što si imao priliku da uradiš i ti stručni ljudi koji su imali priliku da ti pomognu poboljšalo život? Koliko si sada zadovoljniji? Koliko ti je to pre ovoga predstavljalo smetnju? Prvo da se zahvalim Atlas bolnici i doktoru Lazaru Pajeviću i celom timu. Meni je puno pomoglo jer nisam prosto dišen, bio sam otečen, imao sam brdo nekih problema, gubljenje svijesti tokom hoda, da ne znam gdje se nalazim na 5 minuta i tako dalje. Ovo je dosta pomoglo sad. Osjećam se kao normalna i zdrava osoba, a da nisam bio nikad u tom problemu. Proteze su isto zubne pomogle dosta, tako da živim jedan sasvim normalan život. Oni ne znaju da sam radio te operacije i sve to, ne bi mi nikad rekli da sam nešto menjao na sebi i tako da. Da. Totalni uspješ. Darko, da te pitam, koliko imaš godina?
25 godina. Koliko dugo si morao da živiš sa onim sa čim si rođen i da nekako razmišljaš o tome da jednog dana, evo, baš ovako se javiš u neku emisiju ili sad komuniciraš na nekom piću sa nekim? Koliko dugo? Da. Pa do 24. Do 24. godine. Ko te uputio na mesto i na kontakt i ko ti je rekao, gledaj, ovde to može da se reši, ovde to može da izgleda drugačije, ovde može to procesima nekim da te dovede upravo na ovaj nivo života koji sad trenutno imaš? Pa postoje jedan serijal Trenutak i snag, gde sam ja to pratio na Pink televiziji, do duše nisam ni verovao u to, pa sam se odlučio da se prijavim za to. Prijavio sam se, izabrali su mi i tako sam saznao za Atlas bolnicu, inače pre nisam znao za njih uopšte. Da ti kažem nešto, eto, imaju ti reality i neku dobru stranu. Ono što je tebi pomoglo je da baš to završiš i da ovako. Šta trenutno radiš u životu? Trenutno se bavim nekim radom, ali je plaćen od učin, a nemam još uvek posao, jel, zbog moje škole i sve to. Ja pređešla naći posao, tako da... Ali koliko je prošlo do operacije? Koliko je prošlo do operacije? Možda ne i dve godine, ne znam. Dve godine? Da. A gde živiš? Da, ne. U Valjevu. Evo, videli su te ljudi iz Valjeva, vide da si raspoložen i da si dobro raspoložen i da radiš neki posao, da komuniciraš sa ljudima. Mi ti se zahvaljujemo puno. I hvala ti... Mogu samo da poručim nešto. Darko, ako čuješ me, pretpostavljam, volao bih samo ako možeš da dođeš, vidim to levo uho, taj transplantat koji smo stavljali malo nije toliko stabilan. Levo, levo. Možeš da dođeš pa da to malo korigujemo. Da, to. Darko, da ti kažem, lep si ko slika sad, pusti doktora, vidi on to i što ne treba da vidi. Da vam kažem, ali vidite meni ovako ovdje, ovako tu isto. Ali imamo još neku fotografiju? Darko, hvala ti puno. Samo da pitam režiju, imamo još neku fotografiju koju sam... Još neku fotografiju koju sam pronašao, čekajte, rekli su mi da stanemo ovdje. Nema, to je sve, je li tako? Je li ima nešto što sam ja izostavio, nismo rekli? Pa ono što se relativno često javlja od tih urođenih anomalija kod nas, to su i ti spojeni prsti ili stručno sindaktilija. Jeste? Pa vrši se i razdvajanje prstiju, što na šakama, što na stopalima. Naravno, ima tu i neka komplikacija, zavisi od toga isto što sam rekao, da li je to jednostavna anomalija ili je komplikovana, da li je kombinovana, da li dva prsta imaju razdvojenu inervaciju i vaskularizaciju ili ne, imaju zajedničku. I onda moguće je da dođe do parcijalne amputacije kao posljedica komplikacije, pogotovo na stopalima. To je, mislim, sve u sklopu delatnosti. Da, imamo još jednu sliku, to je deformitet uha, a ako su nam rekli, ili deformitet uveta, što bi rekli mi na srpskom, hoćemo dobiti tu fotografiju. Evo, sekunda. Pa to je otprilike ono što smo vidjeli. Da, to je što smo radili rekonstrukcije, samo ja mislim, sad ne mogu da se setim. Evo, ovo je već u pitanju bila trauma. Ovo je bilo u pitanju trauma. Trauma znači šta u medicini? Da li je... Povreda koja je nastala u nekom trenutku života. Ovo je nastalo u saobraćaju nesreći ili je, ne znam, odgrižen vrh uha, ne mogu da se setim, ali ovo je, recimo, traumatska amputacija bila i onda rađena rekonstrukcija gornjeg pola ušne školjke. Evo, kao što vidite, to su rezultati. Nekako nam se čini da, ne daj Bože, ali ne postoji stvar koja možda, barem prilično ne može da se reši i da izgleda što normalnije i što prihvatljivije u svakodnevnom životu. Ne znam, dosta čuli sad, postoje ti kompleksni hiruški zahvati, samo ne znam više ni koliko su oni, koliko ljudima poboljšavaju, ja se nadam da poboljšaju kvalitet života, čuli ste za ove transplantacije lica i vrata na ljude koji su izgubili bukvalno lice i kožu zbog zubog. Da vam kažem nešto, mi smo imali jednu gošću koja nam je bila, ako slučajno režija može da nađe, ovaj snimak, trebalo je i danas da dođe da vas upoznamo. Ona je rođena sa mladežom koji je obuhvatao jedno 40% lica. Ona je tim estetskim zahvatima skinula taj mladež i slikali su iz jednu naslovnu stranu i nekako... Da, to su ovako kao, ne deluje ništa ozbiljno, urođene mladeži su, da kažemo, benigna stvar, ali ako se javi na licu, značajno naružuju čoveka. Koliko uspešno se oni skidaju i kada se... Zavisno koje se regije javljaju, mogu se promijeniti neke tehnike pa da se uklone, najčešće ne mogu da se uklone baš u celini, pogotovo ako zahvataju regiju
oko očnih kapaka, jer ta je koža jedinstvena samo za sebe. Jako je tanka, ona se teško nadomešta, ali uglavnom ako se javi na licu, predelu obraza ili na čelu, mogu se u potpunosti ukloniti. Da, pretpostavljam da je ova, kada ste lice spominjali, priča vezana za to, za ne daj Bože neki požar, ili ne daj Bože to se nije dešavalo kod nas i neće da spominje kiseline i tako dalje. Da, ovo su bile recimo ranjavanja. Ranjavanja i tako dalje. Koliko se stvarno, koliko stvarno realno to može da se rekonstruiše i da izgleda? Pa, bile su vesti ovaj, u transplantaciji sa kadavera lica i, pa bilo čak transplantacija lica, vrata i prednje strane grudnog koša. Da? Jedan američki vojnik u Afganistanu je povređen od eksplozije, bije da li se zove miner ili deminer, jasno, ne znam. Jasno. Eksplodirala mu je ta neka od improvizovanih eksplozivnih naprava ispred njega i raznila mu je lice, prednju stranu, grudno koše se i onda su sa kadavera jednog... Šta je kadaver? Sa leša, ajde kažem, da kažem, srpski. Da, sa leša uzeli su prednji zid grudnog koša sa rebrima i uradili su tu transplantaciju. To je jedan tim u Njujorku uradio, a sad to su multidisciplinarna operacija gdje zahteva učešće velikog broja ljudi. To je operacija koja je u timovima valjda trajala negdje oko skoro 30 sati. Vidio sam neke slike. To izgleda sasvim zadovoljavajuće ovako. A sad, koliko je to primjenljivo u našem uslovima, to su prvo vrlo skupi zahvati, treba postoji cela infrastruktura. Druga problematična stvar sa donorima? Naravno, kod nas, mi smo specifični u pogledu toga da prvo moramo naći, kod nas je teško naći donora za bubrega, kamoli da se skine lice i... Da. Dobro, ajmo nove, ovo su i lepše i dobre stvari, ali ove, ajmo i nove svakodnevne i površnije. Kad je ova estetska hirurgija u pitanju i ta kozmetika. Ko tu sad, šta je najpopularnije? Mislim, ovo je stvarno jedno opšte mesto, ali u trenucima kada svi počinju da liče na sve, kada prosto se to nekako primećuje i kada prosto to što je prednost postaje mana. A šta je ono što je sad, što se kod nas radi baš toliko dobro da možemo da kažemo ovo je osvežavanje lica, ali i ono što će biti vidljivo i bit će nekako... A što se tiče estetske hirurgije, naše kolege su vrlo i dobro školovani i dobro edukovani. Pa ste zavisi od toga koliko ko je zainteresovan da napreduje u svojoj struci. Ima i toga. Ako ste zainteresovani, vi možete sasvim lepo da se obučite i dodatno. Ne, da samo čekate da vas drugi obuče na tokom specijalizacije. Tako da su naše kolege uglavnom dobro edukovane, dobro obučene i manuelno su sposobni. Što se tiče tih estetskih zahvata, kod nas radi sve što se radi u svetu. A šta se najviše traži? Klasika je ono... Zaboravio sam jednu stvar da vas pitam, a to mi je bila isto ideja i to je ono što pomaže mnogim ljudima koji su životnim okolnostima dovedeni u bezizlaznu situaciju. Kada je rak dojke u pitanju i kada je rekonstrukcija tog dela, tela. Da, radi se rekonstrukcije dojke sad sa tim takozvanim rotacionim režnjevima kože i mišića ili sa transplantacijom slobodni tkivni transfer. To znači da se uzima sa udaljene telesne regije kalem, što su ono rekli, ili graft koji je sastavljen od kože, podkožnog tkiva i mišića i prebacuje se na tu novu regiju, odnosno primajuću regiju i tu se spaja na novu vaskularizaciju, novu peteljku, odnosno krvni sud koji se tu nalazi u toj regiji. To je najčešća vrsta rekonstrukcije kod tih radikalnih mastektomija. Kod ovih parcijalnih i poštednih mastektomija, odnosno mastektomija uklanjanja dojke. Kod tih poštednih uklanjanja dojke onda se rade obično ili endoproteze, to su ovi klasični implantati, ili se radi lokalna manipulacija tkivom, prebacivanje tkiva s jednog mesta, rotiranjem u defekt i rekonstrukcijom dojke. Imate saznanje koliko to, mislim, svakako, samo je to pitanje zbog pitanja, koliko unapređuje i poboljšava život svim tim... Dojke su jedna od sekundarnih, odnosno primarnih polnih karakteristika žene, a sad ja pretpostavljam da znači mnogo svakoj ženi. Da, ja sam siguran. Možda ima i žena koja ima, gledao sam i žena koja ima i to ne smeta, ali svakako ja mislim da većini smeta. Da. Koliko imate godina? 51. Ste nešto radili na sebi? Nisam ništa. Ništa? Ništa od zahvata. Gde čuvate tu sliku Dorijana? Ništa od operacije. Gde čuvate tu sliku Dorijana Greja? Jedino kad malo preostane botoksa, onda... A, da, pa vidim da je to na zavidnom nivou. Ali nisam u skorije vreme radio. Neka. Šta muškarci najviše traže kad dođu? Pa eto, malo da im se ublaže te bore oko oči i na čelu koje ima duboko usečene, izražene te mimičku, tu muskulaturu koja je usekla te bore.
Čekaj, da, grupa me sad provocira ovdje kao da se ne smijem. Ja nema, ja brate. Ali, ali u ovoj konstelaciji kada nas je okružila i korona i kada od sebe tražimo da samo da daje emociju, ni Bore mi više ne smetaju, ali doći ću pred leto, sigurno. Imate još nešto da vam kažete? Ha, ne znam što bih više pričao. Ono što voditelj ne zna da smisli o trenutku. Nemam nikakvu tajnu što se tiče toga. Eto, jedino ovo što smo gledali, da ljudi ne misle da sve što je dobro samo može vani da se uradi. Upravo. Stvari koje su videli, pogotovo rekonstrukcije ušne škole, kao ovdje se radi stvarno. Radi se stvarno na svjetskom nivou. Sa druge strane, ovaj svod Vilice Kodarka koji smo vidjeli i sve to što ste radili. To je sve u sklopu tih anomalija, takozvano to vučije nepce, visoko, zasvođeno, imaju poremeće govora, on je jedva i govorio. Da. Pa to smo nekako uspjeli prvo modifikujemo, da malo spustimo taj svod, a i onda je stomatolog učinio svoje sa ovom parcijalnom protezom i... Tako sad dobio neki... Sad priča, čovjek, razumljivo je sve. Ja opet odoh u kozmetiku i za kraj samo da pitam zbog ovih žena i ovih, taj vrat i ne, nemojte u mene, ja ništa, sve okej, nego pitam zbog drugih nekih. A jedno da nose maramene. Dobro, hoćete doći ponovno kod nas kad budete nešto novo uradili da nam naravno, ovako... Svakako. Mislim biće da... mi drago da budem vaš gost, a ja bih volio da budu gosti moje kolege koji ovo rade. Mi ih čekamo ovdje, kada budu spremni, kada budu imali vremena, dođite. Mislim, kako, ćemo iz prve ruke kako sada najavimo ovu pesmu? Promenite pesmu. Ne mogu sad, doktor mi bio gost. Najavi pesmu. Ljuljamo se nežno. Ljuljamo se nežno, ona rekla, nisam ja. Hvala puno. Dobro.